glupo neki nik. Može sve da bude. Doljni Abrams ako može. Šta je, Laki, ideš da spavaš, šta je bilo? Ma da je daleko bilo. A, šalješ Rankoviću. Šta je stigla poruka na Viber, jel? Video posle sat vremena da on Ranković rekao Loku nuli ću ovim poslao poruku. Ali setio se. Ajde ja čisto. Ne stižem ja baš da čitam to svaki 10 minuta. Vice, pošaljem ti poruku Laku noć, Marko. Ajde, molim te. Vi stvarno pretjerujete s ovim Viberom. Ajde, pošaljem ti, Marko. Da, još sam vrišti Viber. Ja žena kaže, ko ti šalje stvarno tolke poruke? Ja kažem, ljubav. Što meni nisu bacili na Viber? Ima tank, ide sa desne. Zato što ne zaslužuješ, dečko. A ko je gadno da dađe u drugi? Ja sam adminu, ali može bilo ko te dodat. Ajde, da piši. Prevozim avion, bok te mazo, znaš ti koliko košta ovo, ako razbijem, a evo. Ja, ne mogu se prebacim, ja, majko. Šalj na team speak i dodaš. Okači na Facebook broj telefona. Ne, to ne, to nikad. Šalj na team speak, čim lupam jet. Bit vjerovatno oskora. Tako da, te. Što je ovo sranje, češ uopšte mi neće te dalje po vas? A balans, možeš. Stvar dobar je balans, zapravo. To malo bolje radim. Eba ti SSD, Miko, to ti najveći problem. SSD? A, SSD. Boom. Jet me juri. Jet te juri, vidim ga. Ja. Boji se oni sa nam uz ove zgrade. Ja! Da malo da gubim. Skočio kurva, skočio na... Ja imam jednu slagu, to je super. Ubio sam ga. Teo da si navučio u lift na B, a ubio sam. Bata. Pasio sam ti život, da znaš dugo još jednu pivcu. Ne dugujem ti ja ništa. Jednu pivcu, šta? Znači ja te pivcu, da te ne dugujem. Bez meni bi bio mrtav. Ne bi bio mrtav, ali ja ću te počest pivom, jako. Drugi put ću te uđu, ostavim nek tu. Nemoj tako mi. Znači, meni kad spasi neko život, ja mu barem častim jednu pečenca. Pečenca? Pečence, može i pečence. Ovo je, kroman je. Ako bi uspili da mi izmaše, dvoje stoje iza mene i jedan i drugi mi izmaše. To je dobro. To da znaš. Da, ko je ovo tak čopru? Ja, ne, ja sam... Nemoj da me diraš, neću tebe dira. Ja sam u Little Bear. A. To, gdje si? To je Membrak, to je tank. Ako uspem nešto radim, ne znam ti šta ne vidim. Ušta si ti, on ti je. Ušta sad čuva. Više nisam. Ne uštiš Embra. Tako ne. Uvođe. Aj, ko će ovo tako je li sad čekati? Aj pogodi. Už ti da letiš? Ne znam da letim. Znam da letim, ali jako loše letim. Nemam stupljenja. Uraz, ja nisam letao 100 godina. Ono je moj sam rizikovat puno je. A ja imam hit seeker. Ja ću ti izaći na ovako. Baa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 
Osjećam ga. Šta da mu radi? Jel vam pun squad baš? Odo, deco. Čujemo se. Eno ga. Ćao, čao. Ajde, lako noć, čao. Ubod. User disconnected from your channel. Bro. Momci. A? Vaš squad je pun ili ima mesta? Ima jedna. Još trebalo bi mi dva mesta. Dva? Koliki si ti bok teba? Ako ima, ako ne, nikom ništa, stavim 10. Eno glik, ubijaj ga. Ne vidim. Čarao sam. A, vidim. Samo ti da mi zaronimo. Vidim, jutro red, ali ne vidim, izgleda da je... A umre, on udavio. Jutro, vidim. Unišće ga, kaži. Ima dva, ona kvada idu vamo. Evo, kvad ide jedan. Uvijek, šta nije lijepo. Kriš, Božić. Aaaa, ništa. Helenu.
Antije nas gađa, ili Centurio, šta god da je. Atak, atak chopper. Vidim. Ajde, idemo zajedno, Penny, ja ću desno, ti ćeš levo. Ne vidim ga u pičku lijepo, vidim ga na mapu, ali ne vidim ga. Toga ne vidim ni ja. Skrije se. Evo ga iza zgrade ovdje, ne može drugo da bude ništa. Vidim ga. Evo ga dole. To je sjelo. Gotov. Gleda nas Centurion. O, ne! Sorry! Jesmo tank! Ar si ga udario. Hvala pa... E, evo vam on tije... E, poprošili, ukralo bi stiklo. Centurion. A jebi ga, nisam odavljala, ja sam. E, dobro, dobar ran. Ajdemo. Ono što koliko treba spawnit, što će da igra. Dobro ti igra, ja ću čekati. Ajde, čekat ću ja, pošto nema stiklo spawnat, nema šta raditi, ali znaš da će sve pod kontrolom. Stavim ovaj. Heli, secondary weapon, to misle. To misle. Kako to ručno ono kao, navodiš? Aha. Zanimljivo. Ali sjebano, ko na BTR? Malo zajebano su heli, ali možda se ubije. Za ground target mogu, ali ove, ulazno su heli. Ne. Sam jednom uspio i to me usralo. A ne znam koliko je pamet držat nam dao je top. Pa bolje, kako nije za tankovi i za ovo ostalo. Da, ali ako ne ide nešto za rak, pošto ti prca. A zato imaš gunner, jebate. Za onim... TV-om. Pa da, jebate. Tu gunner isto mora da... Odredi svoje putem posle, nemaš on samo da sedi kao... To ne mogu. Daš li? E, ajde piši broj, ne radim piši. Piši ti na TeamSpeak, ili pošaljim private na TeamSpeak, pa ćeš tam da... Piši ti ovdje. Gdje ovdje? Ovom pošaljim negdje da završimo partiju. Evo, poslije. Ej, ajde, heli. Čopa. Get to the chopper. Get to... Njihov chopper je u zraku, TV je naočen. Viš može da ovdje. Heli, imamo tank na 2. Ali za nije chopper slađe. Ajde op tank. Ajde chopper kaži. Idem na tank. Idem na tank. Pao. Ubod u tank. Ti ga dokreći. Dokreći ga. Jel ga nisu ubio? Priči niko, ali nema spas. Maša sam ono, jedan nije konek. Dobar to izgleda. Tu je ti niko iz strane. Scout, jeli? Ne vidim. Antier, gdje je? Jel ima antiera nekada? Op, ne, tuda, bok te ne ubije. Viš tuda. Da, gospod, da sad ću sad izaćemo i kruca mi je... Ajde. Ubod. Hvala AP. Sad bežimo. Da, ja neću stići. Oći, 11 po 100! Neću stići! Nisam vidio drveta. Nije to bilo drvo, Jara, ne to bila zgrada. A bilo je drvo pre, nisam vidio zgradu drveta. Ba da, nisam vidio, nisam vidio, čuviš šta si sad rekao, nisam vidio zgrad od drveta. Da. Lada ja, hvala. Ajde, dodaj tamo. Od čeo? Ti znaš u paču što ti širao. E, igram u drugari, jel si dođe? Pa daš kako, inače bude... Ja znaš da na Viber ima telefon da ti zvoni na svaku sekundu. E, pa da, ja tamo nemam ti da zapisam. O bože, da, i sad ću, ja tamo htio reći. To je prije bilo fino, jel igram večer? Da, ne, i gotovo. Jer kad sam dodao kaži Valtera, ne prestaje da pišti telefon. Šta će Valter? Ne može sa ženom? Je li Valter tu? Je li Valter to čuo? Valter nije tu. O, moram ovo reći Valter. Ja sam snimio. Ja sam snimio. O, nije bilo okej nikak. Pusti, a čovjek me voli. Svidio. Vidio. Daj Terminatora. Da, viđaj što... Draga, bebara, gledaj, kabla. Oni u pičku, majte. Ej, nemaj, nemaj, Charlie, bravo. Vide moći. E, ste u atak. Vide moje druge moći. Šta ćemo? Leon i Marlon. Ide, kabla, pet, pa ne, pusti u pičku. Evo ga. Eee, nema viceta. Jebi ga, aj pokup me. Nemoj, može se sa njim, šta fali. Negativ.
tanki ostaje. A sad znaš kako oni čim se zapute, oni beže, e, tek na Charlie, tek na Charlie. Vidim ga, ali ne mogu da ga gađam, nešto mi je zgodan. Nažalost. Oh, wow. Ovaj nije bio dugačak, hvala živ, svaka čast. Jedan atak heli, jedan... Dragan, jel to ubio? Nije. Ko da me ubije, pa je znaš ti da se ima strašni Dragan kada će. Može mi niko ništa. Ne može da niko ništa. Ovo je... Ja ti sam od sudbine. On mi se krije tamo iza, zatim mu pokažem da to nije rečenje. Ovaj kaže me. A jebeti spot! Kakaj idiot! Kakaj idiot! Gde mi ajk, gde mi ajk, nisam pristo 100 godina. Brate, samo rejpovanje neko. To što sam ja došao. Evo ga, spotovan ti, on tijer u bazu, možda ima tanka ovde. Puče mi ga, jebo. Gde je sad, sunce? Nije prvi put, ako samo zovu, kako stalno se znaš šta? Aj, kad, stvarno skoro da čovjek. Lazi. Nije rešenje, Miko, da mi se kriješ iza, rekao sam. Šta znači Vido? Oni... Vido, šta je Vido? To da znaš ko je, ko je čiji je. Jesi ti Vido? Vido! Vido. Jesi Vido? Jesi. Kako sad da ja tebe ovde? Ja moram prvo dodati telefon, jel? Jesi ti baš Vido? Tako lično piše. Da. Ne, ovdje ću pitan. Ja sam Vidica, tata mi je vid, djed mi je bio Vidica. 34, šta je, 407, jel? 064407 9755. 9755. Eto, kontakt. Čakno bi Vladimir. Vladimir, prezime. Vidovo Ivodić, šta Vladimir, kakav Vladimir? U Boži. Vido Vojnović. Vojvodić. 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 Prdaš. Šta će doći? Ne, nešto se sruši. Aj cimni me bro, pošalj mi porukicu, onaj smiley neki. Dalje ruke od mene. Sve žene,